čekaj, ono, stani, kako ono ide? Ultra s krivcima, ono, ka, s vinom. Evo ovako. Evo, stani, evo, Suri! Ali treba popiti onda i njega, ja ću, čekaj. Šta treba popiti? A treba popiti ovo vino. Možeš ga polizat, još se snima, daj. Stani, evo, pa snimam. Kako je bufet? Aha. Oni nađa mi je sport, da sam život. A moj tampon? Ja, moj... Poli! Dobra godina za bere. Stidi ga. Stani. Sad mi usta,